ali je bio jedan od pobjednika. Ne znam, pade. Beži, nemoj ulaziš u kadar. Idi pođi par koraka. Ti, sa... Ne, ti, ne. Kreni to. Bravo. Vašo, gde si, brate, šta radiš? To. Opa, ja sam mislio drugačije. Da, ti baš kratko nešto. Ne lazo. Dobre. Pa ne znam. Hoćemo još jednu. Tu lako samo da stavim. Ili preko nje stavi, parite. 10 sekundi. Ili se preti unutri. Što nisam? Ajde, bre. A ti pozor, što pozor. Prošlo bre 10 sekundi, pali. Su 10 minuta. Nisam ga prosekao. Ba, sas, ti si video pustio? Ma, idi.